totalno. Da se počisti soba. Do kurca više. Ljudi, svi jedemo, svi prdimo, svi smrdimo, svi seremo i svi mora da radimo. Svima da se jede. Evo muda moja. Samo znaju pičke i dupeta da namažu i da se nafrkaju. Aha. Kristina, je sad se pitala pet puta malo pre je sijala? Pa ljudna. Jebote, ne mogu da verujem. S Filipom opičkao je 3 puta. Čekaj, koliko sam puta pitala da si dobila, Kristina? Pa nemoj da me jebete, jebote. Alo, ja nisam služavka ničija. Ovo je čisto moja dobra volja. Zabole me pička viša. Kevo, ti dam 100 evra kad izađemo da mi opereš leš. Ja sam jasno, decidno odgovorila. Se niko neće zebavati. Ja kad kuvam, ja začinjavam! Treba da vas je stiv i sram sve da li je. Od tupeta, sve do jedne. Sve do jedne! Od sada, od sada, ja ću praviti studove za svakim muškarce. Svakoj ženi decidno ću staviti tanje u krevet. To posebno važi za tebe, gospođica. Sve što budeš uzela, naći će ti se u krevetu. Ja radila, Jarić, kad sam videla pojilicu, povraćalo mi se kad mi devojka pokazala pojilicu kakva je. Ona radila i ona radila i ona radila. Pošto mi ja u toj kuhinji kuvana i pečena, koliko ja perem sudove? Umetnost pranja suđa i skidanja ostosa i ići sunčanja i platovanja. Marija, za koliko smo prepuče celu kuhinju, generalno ja i ti sredili? Ja to tvrdim da to neko non stop namerno radi, je sad ko? Ja da znam, majke mi moja, ako mu ne bi polomila i ruke i noge, evo desi. Kad ima šećera i dupe mašu! Ali nemoj u to, dorajam se u kurac. A kada tega bi pokrivao po teglom, po moranđama, izbiću ti ovo? Pa evo ti ta šerpica, tu to sam. Mora da se opere, nema vodu. Operi, šerpu, to nije šerpa. Ludajo jedna. Kobilo, retardirana. Gora si od picajzle, mani mi se, skini mi se, skič me s mene jebo. Picajzla ti nije ravna. Ne dam ti fucking dim, još juče sam ti rekla skini mi se skičme. Jebi se bre, folirante ne trpim. Folirante ne trpim i razguli od mene. Ko mušica na govno, bog te vidi. Strašno mi po mozgu ideš. Lepiš te za mene kao krpen. Po čemu? Ajde kaži, jedan razlog. Jel imaš ti nekog drugog da tražiš crk, kafe, dim, umbrele, kurac, pala, šta ti treba? Ili sam ja jedina ta, jedino kažem sisu da izvedim na te podvoji. Ali nemoj da tražiš od mene ništa. Izvoli. Kao dim si, za mene si dim. Ako misliš mene da isprovociraš, ja sam tako je pobacivao. Odi me poljubi u štiklu kad ugazim u govno. Što lažeš jebem li te usta malo? Ja kad ne bi srala ti ne bi imao šta da jedeš. Ja kad bi kad jela govna tebe bi kao najveće pojela, a ožižaj se pa pošto ne jedem tupava govna. Moj tata je takve kao tebe izdrkavao u dunu. Odjebi! Moj tata je takve kao tebe izdrkavao u dunu. Zabeži! Stoko, debilna, pederska. Olupino. Baš si olupina. Olupino, kmetina je. Baš si olupina. Kmetu. Baš si olupina i kmet. Poklone i uvrede ne primamo od svakoga. To ti ja za tvoje. Ne, to ti ja. U Los Angelesu pravi Meksikanci. Ti ponašaš kao da si pala s Jupitera. Dozvoli da završi, molim. Neću. Ne, dozvoli da završi, bre. Čuti, ajde, čuti, čuti. Drag se na nju. Nisi mene majke, nisi mene otac. Ne, to ti bju, gospode. Ne, da bi Bog, da ti budiš majka i otac. Tako osobu da bude majka, preko to odredi. Tebi, majko. Tebi, majko. Ti možeš vama da ti bude. Ej, ako ti Simonja dođe, mi mater ovako ću da tu... I, ajde, još ću... Simonja će te bati u bla... Ajde. Mnogo mi je žao što sam svoju pozitivnu energiju, svoje grlo,
svoj autoritet potrošila uz vetar. Bolje da sam pišala uz vetar negde bi se odnelo, nego što sam se borila ovde da ti samo malo saslušaš. Možda bi bolje saslušala da si imala brnjicu na ustima da nisi mogla da pričaš. Gazdinstvo ti je katastrofa! Ako je neko se ovde borio 5 dana i molio i kumio i ulagao sav trud i energiju da ti utera iz dupeta u glavu, to sam bila ja, ali ti si beznadežan slučaj. Sujetni, jadni, ograničeni, ja sam zaista mislila da ona kudi kamo inteligentnija. Otprilike jedan dobar sveštenik i dobar manastir da malo otvori čakre onako, da se vidi nešto drugo sem kompleksa, sem srculenca, sem guzenca i tako. To nije za osuđivanje, to je za žaljenje. Jedi govna, razguli korenu. Skini mi se sa one stvari. Razguli, patko, glupa. Pa što umeš da kažeš? Degeneriku, moralni. Ti si jedan retard na kvadrat. Čemu? Zato što je dama i zato što dama? Je dama? Ona nije prošla. Zato što je iznad tebe. Pa evo, ovo je da... Prošla. Ne, ja sam žena, majka, kraljica, domaćica, sve. Vidi. Sve. Mama, zato što je žena prosta, kraljica. Pa šta ćeš, nisam tako lepa, velika, bela kao... Ljudi, Jelena, jedi govna. Jel ti jasno? Šta je Kevu sad? Svetla kad se ugase je spavanje. Pa ko kaže to? Jel ti jasno? Ja te kažem. To ne piši ugovor. Ja ti kažem, jel ti godna i ti zajedno s ugovorom. Ne pominji mene više. Jel ti jasno? Završi! Nemoj da se brineš ko se meni šlepa. Fizički kontakt. Nemoj da se brineš ko se meni šlepa. Kad to si sad upravo neka. Izjavi nešto za BBC. Pokazala si koliko... Izjavi nešto za BBC. Pokazala si koliko si čovjek. Pa sram te bilo. Treba da ti bude sramota. Pogledaj kako se... Poljubi ovde. Poljubi drugo. Možeš normalno da pričaš, pa ne možeš normalno da pričaš, pa moraš. Tako. Pa ja tebi to nikad nisam pokazala. Niti sam ti rekla ružnu riječ. Poljubi ovde. A pogledaj ti kako se ponašaš. Ja sam se zaklala danas. Ja ću da rizikujem zatvor. Ja ću iz zatvora ikad, a ona će ostati Boga dok je živa. Uvrede i poklone ne primam od svakog. Ali ladiš renu, bre, si ti sediš na ušima. Treba prvo dok ne raste pola sata dok staviš u renu. Ti ćeš da me učiš, što treba. Ti ćeš da me učiš. Ti ćeš da me učiš. Ti ćeš da me učiš. Ti ćeš da me učiš koliko te. Odgovori. Ej, razgulio me. Odgovori. Treba da mi se zagrije na 180. I koliko treba dok oproni? Da mi, sad ne može, da se zagrije neće ni grijati. Ješćeš govna sad. Koliko? Držiš kvasac u ruci. Glupačo glupa. Ne znaš šta je kvasac. A šta je, ne. Rekla si prašak za pecivo. Može da se ljamčuru glupa. Možda u brzini zbog svađe. Ne, juče si bez svađe rekla da imaš prašak za pecivo. Mislila sam da imam prašak za pecivo. Pa misli ti srati i cveće, brati, nikad nije bilo isto. Hle, može se jedin iz drugih. Ne može. Možda kod tebe može, u tvom domaćinstvu možda može. To što nije jeftinije hleb napraviti nego ga kupiti. Ne, samo pojete izvući ruke iz dupeta i uraditi nešto. Da. Znaš koliko si mi bitno u životu i da te komentarišem iza toga? Pa sa Vesnom jes. Ni sa ni bez Vesna. Vesna mi je sama rekla. Voli mene kurat što je tebi Vesna rekla. Jelena Golubović, ja ovako, znaš, ovako ugasim pikavac, ovako, Jelena Golubović. Jelena, mnogo si glupa. Ja? Mnogo. Ja. Ova temperatura je sad pala na 130. Sad bi bila na 170. Glupačo glupa. To je za 5 minuta. Ma nije to 5 minuta. Vrišti. Halo, ženo. Znaš šta, lakše ti u dupe uterati nego u glavu. Šivaj. Ali tebi objasniti neke stvari van realitija, to je jako teško. Da. Pošto si glupa kao totski kurac. Ja. Kao totski kurac si glupa. Ja. Smrdljušo smrdljiva. Čekaš 48 sati da te poli. Samo kosom. Samo toliko. Nije govno, nek se pas posao. Ja sam konkurencija za prvo mesto. Jo, znaš koliko se meni jebe za prvo mesto? Tamo gde sam ja osvojila prvo mesto, ti ne bi mogla da uđeš da se takmičiš. Samo uživlje sama. S kim god. Da si kao ja na farmi 5 sama pobedila. Ohojoj, znaš kako mi se jebe za pobedu na farmi? I za reality igrače poput tebe. Puši kurac. Ako ćeš kadar, džabe trožiš. Puši kurac, meni kadar ne treba. Na bip ide... Puši kurac na bip. Na 3 bipa da pušiš kurac, eto.
Ti ćeš da mi pričaš o harmoniji. Ti znaš šta je harmonija, ne znaš šta su agrumi. Da, znam za to. Ne znaš šta su agrumi. Znam za dušu bitno. Ma znaš ti da. Za dušu je bitno polivati se govnima, jebati se po štali. Za dušu je bitno biti u harmoniji. Pozdravljati golupčiće i pičkićiće i tako. A na to ti si ti ljubomoran. Što ja dobijem kafu u krevetu. Ma ne znam šta ću sa sobom što ti dobijaš kafu u krevetu. To ne znam šta ću sa sobom, grdna ja, šta ću ja, jadna, nemam kafu u krevet. Izvini, ovo ono je za diskvalifikaciju nadalje. Ja sam sposobna da skuvam kafu, za razliku od tebe, što nisi ni za jebanje, ni za gledanje. Ti nisi drugo nego pralja, ti idi pa peri. Evo ja te vređam, ja ti kažem, jel nemaš svoje ja. Ti idi pa peri, ti joj dupe poliži. Evo ja ti u lice kažem, ja ne pričam nikom sa strane. Ti bi se uvukla u dupe samo razavije, ne njoj, nego ne znam ni ja kome. Ti si posle nje najljigavija ovdje. Ja stojim iza svakog svog slova rečeno. Od sad u širokom luku me obilazi. Pošto si ti ne popravlji psihijatrijski slučaj. Jedi govna! Zaveži! Zaveži! Slovom da mi se više nisi obratila, ti jasno? Jednim jedinim slovom. Što se međuljudskih odnosa tiče, svoje pitke bijem sama, kao i svoj hleb što jedem. Rekla sam da je ad acta, da je amin, delayed, gospođa, gazivoda, i nemoj da mi više niko postavi to pitanje. Da li ću oprostiti, preći preko toga. Niko da mi više to pitanje nije postavio. Tvrdim da je 50% da ne idem dalje ovdje, ljudi, i dalje neiskreno, tvrdim. Jedino izvinjenje koje dugujem je samoj sebi. Što sam uopšte bila budala da ulećem i branim i raspravljam krivom magarcu kurac. Ja sam lepa, bela i debela. Šta si ti? Lepa, bela i debela. Izjavila da ti je puna kapa nekih ljudi. Možeš nam reći koji su to ljudi? Naravno. Naravno, svi destruktivci i negativci. Mića, cec... Jako sam iznenađena sa Čipijevim i Žikinim vodačima. Ali razlika je u tome što ja kažem u lice, a neki ne sme da kažu u lice. Halid i ja smo 33 godine prijatelji. Da je bilo suđeno da budemo zajedno ili da ima nešto u svemu tome, mi bi bili danas zajedno, ne bi on bio srećan oženjen, ni ja srećna udata. Stojim iza svakog svog slova koji sam rekla, niti imam nameru koga da zavodim, niti ko mene da zavodi. Ti si mnogo bitna, znači ne treba... Kakva je razlika u psovanju živog i mrtvog oca, majke, dece i tako dalje? Razlika je u tome što moja deca nisu ovde, a njena majka je tu. Ovdje, pošto moja deca nisu tu, a ona uporno vređa moj deca, onda ja psujem i živog i mrtvog oca. Jednostavno, kod mene se to kanše tante za bupe. Znaš, ti ni naš maternji ne znaš, dvojka. Ti znaš samo psovke. Dvojka. Na maternjem jeziku ti znaš samo da psuješ. Dvojka. Ne znaš da govoriš. Kanče mi je dojčle. I kad u šašu mi je dojčle. Ne znam ni uporno se vidi kad pogleda, kad se kadiriraš ti i kad se kadiriraš. Znaš kako se ja sekiram zbog toga? Sve su mi sline pošle. Sve su mi sline pošle i to na gurni. Ne voli naci, ba. Ološu lažeš. Lažeš, ološu, dece mi moje lažeš. Ološu jedan za pijacu. Da, ološu lažeš. Lažeš, ološu raspali. Kudeš se u dje? Ološu raspali. Nisi ni pljuvačke moje vrede. Ološu raspali. Uličarkama ovog sveta. Bolje su od tebe raspale triperašice. Ovo je pozdrav od Ace i od Kristine. Pošto diraš u decu, jebem ti 7 kolena i unapred i unazad. Oho! Još kad bi mogla da se userem ovde, malo da prdnem, malo, a ne mogu na silu. To
čupaj, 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 čupaj. Evo ja čekam da me... Obezbeđenje! Čekam da me... Obezbeđenje! Čekam da me udariš. Obezbeđenje! Vuci, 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 vuci. Drugi nido raspala. Pomeni mi decu još jednom. Jebe mi ti seme koje nosiš. Broljom raspala. Imaš i ti decu koću. Broljom raspala. Imaš i ti decu koću. Jel si Zaveži! Stoko! Bezrepa! Smradu, odre. Smradu smrti, marš tamo! Samo to zveždere! Marš tamo! Samo to zveždere! Marš tamo! Gnito! Napravi decu! Da! Gaj decu! Pa manipuliši odaru! Klošar jedan! Mi mlatiš rukom, jel ako te budem uvatio? Evo, mlatiću, evo. Aj, maš tamo. Jel opet moj... Aj, maš tamo. Ti meni. Aj, napolje. Za napolje iskujne. Ko, ko mi, koga ti psuješ? Kravo jedna tetala. Usup. Maš na... Čepi! To govori. Začepi! To govori. Začepi! Ne želim. Ako te pljunem, zrđat ćeš! Propugnjaco! Zaveži! Zaveži da te ne bi ja zavežio! Jako si mi ti mudo da bi tebi neko na crtu stavio veliko pičku matenu. Jebaću ti mamu u pičku i usta i iz usta za ovaj bezobrazluk. Bolje da si se za propaznu struju uhvatila nego za mene. Naga žena kumo traktora, na kura te ja nabijem. U debelo dupe možda ne pođeš. U klošaru, matore. Ajde, razgladi me, malo. Šta kažeš? Razgladi me, pikavac, malo. Bravo. Tu šta ne da li imaš? Jebem ti zuce, ti jebem! Pa tri dana te gledam do mene! Tri dana te gledam do mene, polivaš! Srmino pacovska, jebem te usta, žvaljeva! Pacove jedan raspali! Mrtvi! Jebaću ti! Jebaću ti sve u spisku! Mrnjavka i ti! Pacove raspali, zapamti ćeš me! Je ti jasno? Da, da. Da, da. Usta te mrtva jebe. Jebem ti mater usta. Jebem li ti materu, mrš jebem ti majku ustavnu, jebem li ti majku. Raspadaš se od raka, idi malo i sedi krvi iz hemoroide, od raka se. Idi malo pa ljubiš iklu kad ugazim u govno, pacove raspali, smrljivi, samo se na ženama i življavaš. Idi malo u istočno Sarajevo pa samo kurče me popuši. Ima, gdje krme jedno pičati. Idi u istočno Sarajevo da popušiš koji kurac. Popuši mi kurac. Idi u istočno Sarajevo. Puši mi kurac krmačo. Ustani iz krevet. Vidjet ćeš gdje će ti se naš slanac. Ustani iz krevet. Dobro. Gori se u kurac! Pa gori se ti. Jebem te usta blesava, iskompleksirana. Super. Ludačo luda. Putalo jedna, iskompleksirana, Bože, matora. Baš sam iskompleksirana. Kravo jedna. Gori se retardu jedan, pička ti materina bez obrata. Dološu raspali, broljo raspali. Pacove raspali. Stoko, bez repa. Loša roba, mradu smrti. Gnito. Svinjava. Jedi go. Raspali. Začepi! Neću ništa da vam pričam kad izađem.
dadu. Jebaću ti dadu, imaš sutra da mi pereš prsu, je ti jasno? Imaš da ga pereš, šta si me, svu si me uslinila ovde i sve si me isplakala ovde, čuđi. Uvek si imala moju pažnju, ako jednog trena je nemaš, nemoj drhtati zbog toga. Nema, ne postoji konotacija da mi kažeš jebote si. Želimo te da što pre izađeš, tako da samo nastavi tako. Uopšte vam nije potrebno da čitate Hesa ili što ja znam Kanta, jer ja se slažem, okej, veliki filozofi, sve ja to poštujem. Znači, uopšte ne moraš to da čitaš da bi shvatio filozofiju života i šta je život. Život je mnogo jednostavan i mnogo prost. Ali ga ljudi komplikuju i prave komplikovanje. A život kao život je mnogo prosta stvar. Ma kako se on teškim činio. Teškim ga čine ljudi. Zato što im treba 4 automobila. Zato što im treba 3 vile. Zato što je komšija sagradio ovoliku kuću, a ti moraš sagradiš sprat. Sprat ne, nego sprat više. Život sam kao život je energija, nepovratna. Svaki ovaj trenutak je, deco moja, nepovrat. Živite život punim plućima. Nemojte pridavati značaja mnogo materijalnim stvarima, više od onoga što vam je neophodno. Ne možeš da pojedeš 10 kg mesa danas. Ne možeš da spavaš u 10 kreveta samo u jednom i u 10 spavaćih soba. Ne možeš da vozi 4 automobila, nikom slučaju samo jedan. Treba težiti višim ciljevima, ali duhovnim višim ciljevima. Naći mir u sebi i radovati se malim stvarima. Mene je greška lekara. Nisu me lečili kako treba, uhvatili su mi 2 cm ciroza jetre. I svaki izgubljen trenutak je izgubljen nepovrat. Sve ovo danas, sutra je juče. Nema ga više, amin, kraj. Ja sam ležala kao štropac, kao parče panja u krevetu. Sa 150.000 maraka naslaganih na 6 gomila. Niko mi sem Boga nije mogao pomoći. Molila sam Boga ili da me digne iz kreveta, ili da me ozdravi, ili da me uzme. Ni jedan fening, pošto su sad bili feninzi i marke, ni jedan fening od tih 150.000 maraka, ni jedan fening od svih tih para, prokletih, pustih novčanica, mi nije mogao pomoći.